I pozdrav youtuberi, dobrodošli na Impossible Gaming. Ja sam Miloš i danas ćemo snimati Minecraft preživljavanje samostalno, znači sa bonus koček. Kao što vidite, dobili smo dobre stvari, dobili smo torčeve oko ovog česta. Vidite ovu, ako pitate za teksturu, ovo je Vidcraft HD njegova tekstura i ako želite kojim slučajem morat ćete da potražite na njegovom kanalu, znači u jednom videu ostavio u deskripciji link za download, ali brate, nas je ovdje stvorilo na jednom ostrvcu malom, ovo čak mogu da nazovem i neko preživljavanje na ostrvu. Znači neko preživljavanje na ostrvu, pogledajte, stvorilo nas je baš na nekom ostrvu tu gdje nema puno drveća, nema skoro ničega, znači zanimljivo. Prvo večer ćemo se ukopati u zemlju, mada ja sam htio prvo večer da mi budu planine kuća, ali to ipak neću uspjeti zbog, vidite da nas je stvorilo, ovdje nema ni P od planine, a kamoli planine. Ok, sad moramo ovdje malo proširiti unutra. Brate. Znači ova epizoda neće baš mnogo dugo trajati. Šta znam, 7-8 minuta. Ali mi je izolacija, brate, sačuvaj baš. Gdje sam našao ovdje da se kopam. Da li sad moći malo proširim kuću? Moći ću malo. Ok, da postavimo torčeve. Ne treba mi za ovako malo kuće, ne treba puno, samo 2 torča. Biće dovoljno. Da napravimo crafting table. Odmah ćemo ga tu postaviti kao i kovčeg. Ok, da. Znala sam što želim da napravim. Želim da napravim ovo. Da samo da se setim kako se pravi. Imaće tako. Okno ovo da pravim. Ok, 4 će biti, ja mislim, sasvim dovoljno. Sad ćemo postaviti. Jedno, drugo, treće, četvrto. Da. I što je još ekstra, ne moramo uopšte otvarati sve, nego samo ovako jedno otvarimo i odmah ulazimo u kuću. Ok. Sad bi trebali izaći napolje. Malo da pogledamo kako je ovo naše ostrvo. Uzet ćemo malo drveta. Dostignuće nabavljanje interneta. Ok, uzeli smo drveta. Evo nam je kuća, znači ja uvek obeležavam, ali sad neću obeležavati kuću pošto mi je tu na malom ostrvu i prepoznat ću je lako. Dubi, kako je smiješno fraz u faci. Da idemo gore. Opa, još jedno prase. Znači imamo, dobro, ne mogu sad da uzimam, nije mi bitno. Znači ovo je sada u ovom slučaju preživljavanje na ostrvu, vidite, morat ćemo ići do onog tamo ostrva. Ne možda, nego verovatno. A vidite da oko nas, barem koliko može da se vidi ovako, samo ono tamo ostrvo ima. Sad ne znam, ne mogu odavde baš lepo da procenim da li je veliko ovo ostrvo ili neko malo kao ovo. Nisam sigurna, uzet ću malo
peska. Biće mi potreban. Okej. Dobijemo opras. Samo da mi ne upadne u vodu. Nema veze. Znači, to je bilo to što se tiče ove epizode, rekao sam, znači, kratka prva epizoda Minecraft preživljavanja sa bonus kaučakom, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!